trenutno u školi imamo seminar obuku za korišćenje interaktivne table. Ko organizuje seminar, da li je to u organizaciji škole ili su u pitanju druge institucije? Zapravo škola je dobila od Tigra Tajerca na poklon donaciju jednu interaktivnu tablu i u okviru toga su nam obezbedili i obuku za korišćenje interaktivne table. To radi Akademija Filipović iz Jagodine. Koliko vaših zaposlenih pohađa, da li su svi tu? Svi su tu, svi zaposleni su tu i naravno stečeće znanje i veštine da interaktivnu tablu koriste u nastavi i osavremene svoj rad sa decom. Dobili ste jednu interaktivnu tablu, je li tako? Sada smo dobili jednu interaktivnu tablu, inače mi u školi već imamo još dve interaktivne table. Ovo je mobilna interaktivna tabla koja može da se seli iz učionice u učionicu.